Dobar dan, poštovani gledaoci. Pratite Hroniku regionalne televizije Pirot. Kako je minulog vikenda bilo dosta događaja, naše ekipe bile su na terenu i vi ćete u našem programu videti neke detalje sa Dana Banice koji su organizovani minulog vikenda u Beloj Palanci, zatim sportski događaj i preostale vesti i najave programa Pirotskog leta. Koleginica Ana Filipović razgovarala je sa Miškom Ćirićem, tako da ćete čuti i utiske po završetku 15. Međunarodnog folklornog festivala, ali šta je to preostalo do kraja Pirotskog kulturnog leta. A pažljivo pratite naš program, pa ćete čuti u kom momentu možete da pozovete naš broj telefona 313-800 i dva najbrža gledaoca dobit će po jednu kartu za koncert ACP Pejovića koji je planiran 14. avgusta na Omladinskom stadionu. U nastavku programa da pogledamo vesti dana. MUP Srbije danas počeo akciju pojačane kontrole brzine kretanja na putevima. Na ovogodišnjim danima Banice u Beloj Palanci više od 300 učesnika takmičilo se u pripremi Banice. Radnički na svom terenu savladao jednog od favorita za plasman u viši rang, ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju i tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Današnju hroniku počinjemo saopštenjem MUP-a. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, Odeljenja za borbu protiv korupcije u saradnji sa posebnim Odeljenjem za suzbijanje korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu, uhapsili su GP 65. godište, odgovorno lice opšte bolnice u Pirotu, zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo trgovina uticajem i DR 59. godište, odgovorno lice preduzeća Beo Laser iz Beograda, zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba službenog položaja u pomaganju. Policija je podnela i krivične prijave u redovnom postupku protiv petoro članova Komisije za provođenje postupka javne nabavke u opštoj bolnici Pirot zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo zloupotreba službenog položaja u pomaganju. Krivična prijava podneta i protiv 49-godišnjeg muškarca zaposlenog u opštoj bolnici u Pirotu koji se sumnjiči za zloupotrebu službenog položaja i za kojim policija intenzivno traga, navodi se u saopštenju MUP-a. Sumnja se da je GP koristeći svoj službeni položaj tražio od 49-godišnjeg muškarca i članova Komisije za sprovođenje postupka javne nabavke za kupovinu elektronske ploče da prvo prihvate ponudu odgovornog lica preduzeća Beo Laser DR, iako je bila veća od procenjene vrednosti javne nabavke. Potom je GP, kako se sumnja, naložio 49-godišnjem muškarcu da pocepa prvu ponudu, a pod istim zavodnim brojem od DR zaprimi novu ponudu koja je bila prilagođena planiranim sredstvima javne nabavke. Osumnjičenim GP i DR određeno je zadržavanje do 48 sati i oni će uz krivičnu prijavu biti privedeni nadležnom tužilaštvu u Nišu, navodi se u saopštenju Odeljenja za medije i komunikacije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije. A druga je akcija, pojačana akcija MUP-a. Pripadnici MUP-a Srbije, Uprave saobraćajne policije od danas do 18. avgusta na teritoriji cele zemlje sprovešće akciju pojačane kontrole brzine kretanja. Ova međunarodna akcija počinje danas u svih 29 država članica mreže saobraćajnih policija Evrope. Pripadnici saobraćajne policije angažovaće sve raspoložive uređaje za merenje brzine, ručne radare, radare u sistemu, videonadzora, uređaje za merenje u takozvanim presretačima, dok će na autoputevima biti merena i prosečna brzina kretanja vozila. Brzina kretanja biće merena i u noćnim uslovima. Policijski službenici će prilikom zaustavljanja svakog vozila koje prekorači brzinu kretanja kontrolisati i korišćenje sigurnosnih pojaseva, a svaki kontrolisani vozač biće alkotestiran. MUP Srbije napominje da su u prvih 7 meseci ove godine neprilagođena brzina javljala kao uticajni faktor u polovini saobraćajnih nezgoda sa poginulim licima.
I sada idemo na zanimljive teme. Dani Banice, proglašenjem pobednika i koncertom Dejana Petrovića i Big Benda sinoć su u Beloj Palanci završeni 14. Dani Banice, gastroturistička manifestacija po kojoj je ova opština nadaleko poznata. Gastroturistička manifestacija Dani Banice sada već dugom tradicijom, prepoznatljivošću, kvalitetom i dobrom ponudom zauzima značajno mesto na turističkoj mapi Srbije. Početak avgusta u ovoj opštini uznakuje ne samo Banice, već i svih autentičnih proizvoda sa ovog područja, što prepoznaju posetioci kojih je iz godine u godinu sve više. U čemu je tajna dobre Banice? U testu i u načinu pripreme. Znači, neko suči, neko ja razvlačim ovaj u dobrom brašu. Tajna dobre Banice je da se ne stavlja kvasac, peku se kore na starinski način na plotnu i tu ne stavljaju se puno sastojci mast, so, sir i jaja. 14. Dani Banice održani od 9. do 11. avgusta okupili su rekordan broj izlagača i učesnika u takmičarskom delu. Učestvovala je njih 321 na 10. sajmu starih i umetničkih zanata koji se paralelno održavaju sa Danima Banice, 110 izlagača. Ideja pretočena u konkretan događaj započeta pre 14 godina samim Belopalančanima donela je šansu za ekonomski razvoj i u fokus stavila dva proizvoda. Izašla je Banica koja se podigla mnogo visoko u Srbiji i u Evropi, izašla je paprika vrtka koja je stvarno autohtona sorti u koju polažemo velike nade. Biće tu dugo posla dok se ceo taj proces brendiranja završi što se tiče Banice i što se tiče paprike vrtke, ali to je naš deo posla uz pomoć Ministarstva poljoprivrede i svih onih ljudi koji se bave time, želimo da taj proces ubrzamo. Razlog je jedan jedini, na taj način ćemo jednostavno podići cenu tog proizvoda, koji je sada dobra, drugi razlog je što ćemo motivisati ljude koji se bave sada proizvodnjom paprike vrtke da povećaju svoje zasade, da neki koji su možda razmišljali do sada da se odluče da krenu sami da proizvode papriku vrtka, mi smo tu da eto i kroz lokalni podsticaj koji dajemo iz našeg fonda za razvoj poljoprivrede, pre svega mladim ljudima. Pazite, poljoprivreda je stvar koju moraju da rade mladi ljudi. Nažalost, naša sela su pusta, ostale prazna zemlja i mi od starih ljudi ne možemo da očekujemo da se ozbiljnije bave poljoprivredom. Zato želimo da postavimo mlade ljude sa subvencijama iz budžeta, da im pomognemo u delu pomoći kod Ministarstva poljoprivreda. Otvaraju se IPARD fondovi. Otvoreni su ove godine od oktobra meseca, kreće IPARD fond za razvoj i za podršku seoskog turizma i to je sve neka priča kombinacija koju mi moramo da uradimo s ljudima koji žele time da se bavi. Mi smo apsolutno na raspolaganju, a ova manifestacija, ovaj broj ljudi koji prođe kroz manifestaciji, ljudi koji se evo bave, pričali smo s ljudima koji se ovde u Vrtkinom daju upravo tu nadu da se opredele ili da nastave još aktivnije se bave proizvodnje paprike vrtke. A naravno, Banica je malo specifični proizvod, želimo da se on pravi stvarno po receptu, da jednostavno ako se pravi po receptu ima i dobru prodajnu cenu. Mislim da ćemo uspjeti da kod ministarstva, kod ministra Krkobabića konkurišemo s jednim projektom naše zadruge za kupovinu opreme za proizvodnju Banica, a lokalna samouprava će tu pomoći onako da malo taj proizvod plasiramo u javnost, plasiramo kroz dobar marketing. Brendiranje ovih proizvoda otvorit će nove mogućnosti za dalji lokalni razvoj opštine, ali je to dugi i iscrpljujući proces koji traži mnogo angažovanja i rada. Zato je neophodna podrška stručnih ljudi koji se bave lokalnim razvojem i promocijom autentičnih proizvoda, poput naleda i etno mreže. Korak bliže ka brendiranju je promocija proizvoda. Bela Palanka je pokrenula postupak zaštite za oba proizvoda i ono gde mi pomažemo je kroz saradnju sa švajcarskim programom koji kod nas pomaže različite sredine koje imaju ovakve proizvode i gde ćemo da uključimo i Belu Palanku. I upravo sad radimo video, promotivni video o takvim proizvodima gde hoćemo da široj javnosti pokažemo koliko su ti proizvodi vredni i za našu ekonomiju i za različite sredine u Srbiji. I u tom videu će naravno biti zastupljeni svi pirotski brendovi i o njima će govoriti naši zvaničnici, diplomate, stranci koji žive u Srbiji da bi pomogli da se upravo prenese ta poruka, a nadamo se da ćemo za koju godinu kad se ponovo vidimo ovde u Beloj Palanci moći o ovim proizvodima da govorimo
kao brendiranim proizvodima sa oznakom, što znači da će i svi oni koji ih proizvode moći da postignu bolju cenu na tržištu i da budu još uspešniji u plasmanu. To nam je krajnji cilj. Dani Banice ponudili su posetiocima bogat program. Posebno interesovanje privukle su radionice za decu koje je vodio promoter ove manifestacije Nenad Gladić Lepi Brka, u kojima je učestvovalo više od 150 dece. Gladić ističe da ovu manifestaciju nije teško promovisati širom Srbije iz jednog jednostavnog razloga. Dani Banice nisu izgubile fokus. Zna se o čemu se radi, zna se zašto ljudi dolaze i zato se vraćaju. To je poenta svega. Postoji neki put koji se prati, iz godine u godinu ima nekih novih stvari, poboljšanja, uvek se radi na nečem da to ostane interesantno, a opet da se ne zaboravi zbog čega smo ovde. Tako da mislim da je to. Zato kažem, Dane Banice nije teško promovisati. O najboljim banicama u četiri kategorije slana, slatka, integralna i kreativna odlučivao je višečlani stručni žiri predvođen Jordanom Nastanovićem iz Kulinarske federacije. Pored takmičarskog dela na danima banice prezentovane su i nacionalne kuhinje Grčke, Bugarske, Malte, Rumunije, Španije, promovisan leskovački roštilj. U kulturno-umetničkom delu programa nastupili su Sanja Ilić i Balkanika, Milica Pavlović, Hariš Džinović i Dragica Radosavljević Sakana. 14. Dane banice, pored proglašenja pobednika, zatvorili su Dejan Petrović i Big Band koncertom na Gradskom trgu. Eto, vidjeli ste kako je to bilo na Danima Banice, a odlukom stručnog žirija koji je predvodio Jordan Stanović iz Kulinarske federacije, sinoć su proglašeni i najbolji takmičari Dana Banice u nekoliko kategorija. U kategoriji Slana Banica prva nagrada pripala je Nikoli Tošiću iz Bele Palanke. Najbolju slatku banicu napravila je Vera Jakovljević iz Kragujevca, integralnu Danijela Jelenković iz Bele Palanke, dok je u kategoriji Kreativna banica pobednica Zorica Kostić iz Niša. Najbolji aranžirani sto imala je Radica Babić iz Aleksinca, a za banica majstora proglašen je Miloš Stamenović iz Bele Palanke. Minulog vikenda još jedna aktivnost. Aktivisti Udruženja Žene Juga i Udruženja Žene Lav organizovale su akciju podele promotivnog materijala u okviru projekta Zajedno smo jači. Udruženje Žene Juga u saradnji sa Udruženjem Žena Lav realizuje projekat Zajedno smo jači u okviru programa podrške civilnom društvu za javno zagovaranje, koji u fokusu ima samohrane roditelje. Ovim projektom mi u stvari želimo da ova kategorija stanovništva postane pre svega vidljiva, a kasnije kroz naše sledeće aktivnosti projektne želimo da se jednog dana samohrani roditelji nađu i kao prepoznata prioritetna kategorija za pomoć i podršku u nekim važnim strateškim dokumentima, pre svega ovde na lokalu, a naravno i na nivou Republike. Siromaštvo, socijalna isključenost i nezaposlenost su samo neki od problema samohranih roditelja u Pirotu. Čak 80% je nezaposleno. Ne postoji nigde zvaničan podatak koliko samohranih roditelja ima, kako u Pirotu, tako i na nivou Republike. Neka procena je da je 1% stanovništva spada u kategoriju samohranih roditelja na nivou Republike. Neke naše procene su da u Pirotu ima negde oko od 400 do 800 samohranih roditelja samo u našem gradu, ali ne postoji tačan podatak iz prostog razloga što se podaci na pojedinim mestima pojavljuju dva ili tri puta, dok za jednog istog roditelja podatak nećemo naći nigde zato što nije prijavio svoj status iz određenih razloga. Tako da, znači, tačne podatke nema niko, niti je moguće u ovom trenutku utvrditi koliko tačno samohranih roditelja ima. Poboljšanje položaja samohranih roditelja za širu društvenu zajednicu je važno, poručuju predstavnice udruženja, jer se svako, nezavisno od uzroka, u nekom trenutku života može naći u situaciji da postane samohrani roditelj. U narednim minutima čućete direktora Doma kulture Miška Ćirića, ali ovde su i dve karte za predstojeći koncert Ace Pejovića. I dok budete slušali ovaj razgovor, dva najbrža gledalca koja pozovu na broj telefona 313-800 dobit će po jednu kartu. Inače, koncertom na Omladinskom stadionu u subotu 10. avgusta završen je 15. Međunarodni folklorni festival u Pirotu. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da je izuzetno zadovoljan kako je festival protekao, a posebno naglašava da su se kao domaćini trudili da gostima iz inostranstva bude što prijatnije u našem gradu i da iz Pirota ponesu lepe uspomene. Ovog jutra sa Miškom Ćirićem razgovarala je koleginica Ana Filipović-Gogić.
Ovi prethodni dani bili su više nego interesantni kada je Pirot u pitanju, kada su u pitanju programi Doma kulture koji se realizuju u okviru Pirotskog kulturnog leta. Folklorni festival se završio, nećete mi zameriti što možda nećete dobro da me čujete, ovde je živo na trgu, radi se. Doduše, ovo je najbolji deo i najprijatniji deo dana, čini mi se da su svi aktivni u ovom trenutku, kasnije kada krenu vrućine, situacija je nešto drugačije. Vraćamo se na folklorni festival, on je zvanično završen u subotu koncertom na Omladinskom stadionu i eto prilike da negde sumiramo rezultate sa direktorom Doma kulture Miškom Ćirićem. Dobro jutro još jednom, zaista naporni dani, ali i lepi. Prethodni dani su bili u znaku folklora, 15. folklorni festival, naravno međunarodni, kao i svi prethodni. Kako je protekao? Može li posle, da kažemo, jednog dana da se negde zaokruži ova priča i da se kaže kako je protekao? Pa dobro, što se nas tiče i što se publike tiče, ja mislim da se vidimo i na toj završnoj večeri da je, mislim na tom poslednjem koncertu, da je publika bila više nego zadovoljna našim 15. međunarodnim folklornim festivalom. Zaista možemo da budemo zadovoljni. Imali smo 6 ansambala iz inostranstva sa našim ansamblom, bilo je preko 200 učesnika na sceni. Svake večeri je bilo i dosta publike, mogle da bude one, pogotovo drugi treći večer je možda falilo malo publike da bude još više, ali obično tako biva. Prvo i zadnje večer su uvek najinteresantniji. Prvo večer ljudi dođu da vide koje su grupe došle. Zadnje večer i još više publike dođe ovako da uživa na kraju. Sve u svemu, imali smo par hiljada posetilaca, nije bilo ni jednog incidenta, što mi je zaista meni pre svega bitno. Znači, mi kao grad nismo imali, u gradu se ništa nije dešavalo, nikakve loše situacije, tako da smo se mi predstavili i kao grad kao dobri domaćini, a i Dom kulture kao organizator svega ovoga. Tako da kažem, sve u svemu, zaista možemo da budemo prezadovoljni. Imali smo dve nove države, odnosno predstavili su Francuzi i Mađari, koje do sada nismo imali u ovih prethodnih 15 festivala, tako da kažem, sve u svemu, naučili smo nešto novo, družili se sa novim ljudima i naravno ostaje sad za nadalje da i dalje uz pomoć grada kao i do sada, da se iznalaze sredstva kako bi mogao taj festival da se nastavi i u narednom periodu. Da li su gosti zadovoljni? Mi smo imali prilike da čujemo utiske nekih od njih u subotu na raftingu, jer su učestvovali i u toj manifestaciji. Prosto smo svi negde pronalazili osveženje tokom ovih vrelih letnjih dana. Da li su oni zadovoljni? Kako da ne, više nego zadovoljni i samim raftingom. Znači, svaka od zemalja je dala svog predstavnika, tako da su oni učestvovali na raftingu. Hteli su verovatno većina njih da učestvuje, mada znate da ne može zbog broja guma koja su bila na raftingu, ali kao im u svakom slučaju, svi su više nego zadovoljni, odneli su zaista prijatne utiske iz Pirota i ostalo je ono da ćemo se verovatno vidjeti još koji put. E sad vidjet ćemo kakav će biti plan nekih narednih festivala, da li će se neka od tih grupa vratiti, ali što da ne. U svakom slučaju, kažem, mi kao Piroćanci smo zaista bili dobri domaćini, uvek smo dobri domaćini, tako da ostavimo pozitivan utisak na njih i ne bi trebalo da bilo ko od njih ode nezadovoljan iz Pirota. Znam i po vodičima, vodiči ne vole te zadnje večeri, pogotovo kad se opraštaju, ne samo vodiči, nego i ostali iz ansambla koji su se družili, znači tu padne i po koja suza i zagrlje i obećanja da će se videti i tako dalje, tako da je sve zaista bilo prelepo. Da, to su i nama u kameru pre nekoliko dana o predstavnici Jermeni rekli da su ljudi u stvari, da kažemo, najveće iznenađenje za njih. Da sada nastavimo sa onim što i najavimo neke programe koji tek predstoje. Pirotsko leto i dalje traje, naravno trajeće do kraja avgusta meseca. Vidimo ovde, držite spisak sa projekcijama, besplatne bioskopske projekcije slede, onda ćemo najaviti još neka dešavanja. Tako je, pa da ne bih pogrešio, znači 12.8. Balkanska međa od 18 sati, 13.8. Tajni agent Mjau, to je 3D projekcija, također od 18 sati, 14.8. Mračni Feniks, 3D projekcija od 18 sati i 15.8.
od 17 sati, ko se boji Vuka još, 3D projekcija, pozivamo naše sugrađane, neka dođu, ove projekcije su besplatne u okviru pilotskog leta, pa onaj ko nije pogledao Balkansku među, neka dođe da pogleda to i naravno ove dečije filmove, koliko ima mesta u sali, toliko ćemo primiti naših sugrađana i mogu da dođe da pogledaju to. Naravno što se bioskopa tiče, nastavljen je redovan rad, tako da ne znam, do 14. imamo Spider-mana, od 15. imamo bilo jednom u Hollywoodu. Da, to je sjajan film, Tarantinov najnoviji. I tako dalje, tako da ljudi mogu pogledati i bioskop. Što se tiče ostalih aktivnosti, 14. imamo koncertacije Pejovića, omladinski stadion od 21 sat, cena ulaznice je 600 dinara, još uvek na dan koncerta je cena 800 dinara, da ne misle ljudi, prošli put je bilo malo možda nesporazuma, mislili su da se ovde u Domu kulturi i na dan koncerta može kupiti karte po 600 dinara, a tek na omladinskom stadionu po 800 dinara, ne, 14. je cena 800 dinara, a do 14. je cena 600 dinara, tako da pozivamo naše sugrađane neka kupe kartu kako ne bi plaćale više kad već ne moraju. 15. avgusta već na Kaleu imat ćemo dečije večer, da kažem, negde oko 18.30, imat ćemo 3-4 dečije predstavice, to će biti animatori, hodanje po škola hodanja, škola akrobatike, onaj face lifting, ono slikanje policiju, kako se već kaže, tako da mislim da će biti interesantno deci, a da izbegnemo, rešili smo sad da izbegnemo trg, da odemo na Kale, čini nam se da će tamo biti prijatnije vreme što se toga tiče i negde od tamo od ponedeljka besplatna škola folklora, pozivamo sve klince, neka dođu, neka pogledaju kako se radi u folkloru, pa možda će oni neke naredne godine biti domaćini na našem festivalu ili biti gosti na nekom od međunarodnih festivala. Hvala vam još jednom na ovim informacijama, naravno mi ćemo i dalje pomno pratiti sve ono što radi Dom kulture. Hvala i vama na rečenju. Da, čuli ste, poštovani gledalci, šta je ono što vas narednih dana očekuje, a prvi događaj jeste veliki koncert Ace Pejovića na Omladinskom stadionu 14. avgusta, početak 21 sat, čuli ste gde možete i po kojoj ceni kupiti karte. Eto, čuli smo direktora Doma kulture, dve karte koje smo danas delili, najbrže koje su bile, javile su se Jovanović Dušanka i Jadranka Mančić, a sutra popodne pratite Hroniku, sa vama će biti koleginica Ana Filipović-Gogić i dodelit će još dve karte. Još jedno obaveštenje koje smo dobili iz Doma kulture je da su došli do informacije da se preprodaju falsifikovane karte po nižoj ceni i da se karte jedino mogu kupiti u Domu kulture Pirot po ceni od 600 dinara, reč je o kartama za koncert Ace Pejovića. Svaka karta ima serijski broj, na ulazu u Omladinski stadion pre koncerta biće postavljen čitač karata. Svako ko ima kartu koja nije verna originalu neće moći da uđe na koncert. U saopštenju Doma kulture navodi se da je ovome obaveštena i policijska uprava Pirota. Ja vas podsjećam na naš broj telefona 313-800, pratite Hroniku sutra popodne i ukoliko ste zainteresovani i budete dovoljno brzi moćete da dobijete dva puta po jednu kartu. A mi prelazimo dalje. Još jedan program Pirotskog kulturnog leta jeste koncert Romi svome gradu koje tradicionalno organizuje udruženje građana Ternipe. Na koncertu su se predstavili folklorni ansambli Zaječara, Bora, Bele Palanke, Niša i Babušnice. Tradicionalno u okviru Pirotskog kulturnog leta Udruženje građana Ternipe organizuje koncert Romi svome gradu koji javnosti predstavlja vrednosti romske kulture i tradicije u cilju podizanja svesti o nacionalnom identitetu Roma. Ove godine organizator manifestacije koncert je posvetio jednom od najvećih romskih umetnika Šabanu Bajramoviću. Prvom velikanu, onako svetskom muzičkom velikanu Šabanu Bajramoviću koji nam je prosto bio tu u komšiluku iz Niša, ali eto, nažalost, posle njegove smrti je prosto počela njegova slava. Mnogi ne znaju njegove pesme, mnogi ne znaju šta je on u stvari. Kada to kažem mnogi, mislim na decu, na omladinu, opravo su oni ti koji treba da prenose romsku kulturu, identitet, jer
bez identiteta, narod bez identiteta nije ni narod, tako da nešto što je ključno, to je treba da se ponese i očuva. Kulturni program obuhvatio je promociju romskog folklora, muzike, nošnje i predstavljanje mladih i talentovanih Roma. Što se tiče folklornog ansambla Zaječar, on postoji nešto više od godinu i po dana. I folklorni ansambar je, pa slobodno, bez neke lažne skromosti, mogu da kažem, trenutno jedan, ako nije od najboljih, možda i sam najbolji kut koji postoji. Prosto predstavljamo Srbiju na najbolji mogući način, kroz igru, ples, glumu. Važno nam je zato što se na svakoj manifestaciji na kojoj učestvuje i naš i ostalo romsko udruženje stiču nova poznanstva, sklapaju se dogovori i pregovori oko novih projekata i saradnje. Naše udruženje se predstavlja prvi put sa dve koreografije koje smo uvežbali za nekih 5 dana. Prva koreografija uča Šabanu Barjamoviću Koji si gola Roma, u prevodu Ko su ovi Romi, i druga koreografija je Hello Kitty. Predstavnik romske zajednice u Nacionalnom savetu Roma ističe da se tokom dekade u pojedinim segmentima poboljšao položaj Roma u Srbiji. Zapravo, gde najviše ima pomaka i tokom dekade i tokom inkluzije jeste zapravo u domenu obrazovanja. Čini mi se da smo tu najviše napravili uspeha i prosto od uvođenja pedagoških asistenata mi sada imamo jako lepu i obrazovanu decu, imamo fakultetski svršene učenike, imamo studente, imamo sada veliki broj procenta završenih srednjih škola. Prosto mislim da smo u tom domenu najbolji. Nažalost, gde ima najviše problema jeste u domenu zapošljavanja i tu čini mi se i dalje nekako nema dobrog pomaka. Pored ansambla Grada domaćina, Udruženja građana Ternipe, publici su se predstavili folklorni ansambli Zaječara, Bora, Bele Palanke, Niša i Babušnice. Sada sledi i pregled događaja iz sporta koji su odigrani minulog vikenda. U premijernom susretu na svom terenu u ovoj sezoni fudbaleri Pirotskog Radničkog oduševili su svoje simpatizere i zabeležili važnu pobedu. Rezultatom 2:1 pobedili su ekipu Metalca iz Gornjeg Milanovca. Iako smo se pribojavali duela sa Metalcem iz Gornjeg Milanovca, fudbaleri Pirotskog Radničkog su se protiv jednog od favorita za najviši plasman, što bi se reklo, junački isprsili i ostvarili važnu pobedu. Rezultat 2:1 za Bele. Radnički od samog starta nagovestio da neće respektovati favorita. U trećem minutu Radivojević je postigao gol koji je poništen zbog ofsajda. Miloš Pasić je na ovoj utakmici blistao. U 17. minutu, posle njegovog prodora i centaršuta, umalo Mlađović nije zatresao sobstvenu mrežu. U nastavku akcije posle kornera, jedan od odbrambenih igrača Metalca je sleđa oborio Radivojevića, a odlični sudija Stefanović pokazao na belu tačku. 11-terac je sigurno realizovao Spasić. Trener Belih Vidojević je na taktičkom planu nadmudrio svog kolegu Stankovića. Gosti su prvu polupriliku imali u 45. minutu. Gočanin je dobro prošao po desnoj strani, pa u 16-tercu, ali je sudija Stefanović procenio da tu nije bilo kontakta za najstrožu kaznu. U zaustavnom vremenu Nović je pobegao Markoviću, ali na sreću po fudbalere Radničkog nije dobro centrirao. Gosti su u nastavku krenuli ofanzivnije, a Beli vrebali priliku iz kontranapada i bili izuzetno opasni pred protivničkim golom. U 48. minutu beležim udarac Pasića i odbranu Jelovca. U 55. minutu najbolja prilika za goste. Neprecizan je bio kapitan Ješić. 4 minuta kasnije ponovo Spasić preti. Jelovac je još jednom bio siguran. A onda u 66. minutu 2:0 za Radnički. Tek što je trener Vidović uveo u igru Petrovića, on se upisao u listu strelaca. Iskoristio je asistenciju Spasića i uz malo sreće savladao Jelovca. Gosti su tog trenutka krenuli na sve ili ništa, ali je Radnički stvarao prilike. U 71. minutu potpuno ista akcija, kontranapad Belih, Petrović asistira Galeadisu, ali mladi Grk nije iskoristio 100% priliku. Odlični Milenković 5 minuta kasnije sjajno je uposlio Spasića, ali golman Metalca još jednom dobro interveniše. Gosti su smanjili na 2:1 iz penala u 86. minutu. Savić je oboren u 16-tercu, a Stefanović drugi put na utakmici pokazao na belu tačku. Siguran izvođač kaznenog udarca bio je Katanić.
Gosti su tražili penal i minut kasnije, posle duela Katanić i Spasović u kaznenom prostoru, ali to zaista nije bila situacija za 11-terac. Ostalo je Radnički Metalac 2-1. Očekivano teška utakmica, naravno, mi kao Novajlija u ovom rangu, a Metalac ne zbog toga što je moj kolega i prijatelj Stanković tu, nego je sigurno jedna od najkvalitetnijih ekipa i verovatno pretendent za najviši plasman. Mi smo to znali, ali smo izašli hrabro, izašli smo motivisano, međutim nismo uhvatili dobar ritam, kao što je rekao kolega. Oni su imali inicijativu i vidjelo se da su bili na drugoj lopti, bili su življi, jednostavno kontrolisali su igru. Imali smo sreće da dobijemo taj kazneni udarac iz prekida igre, posle toga malo lakše, otvarali su se neki prostori, pogotovo u drugom poluvremenu, što je bilo da očekivati da neće Metalac tako brzo i lako probati posle te izgubljene lopte reaguje. U prvom poluvremenu nismo uspevali da izađemo, u drugom jesmo par puta, imali 2-0, imali možda i komotnu utakmicu do kraja, napravili mi tu jednu grešku. Eto, sve u svemu, moramo biti više nego zadovoljni, velika tri boda za nas i moramo da se odmorimo što pre da bi nastavili dalje. Već u sredu igraju se susreti vanrednog trećeg kola. Radnički gostuju u Beogradu, gde se od 17:30 sastaje sa ekipom Sinđelića. U poslednjoj proveri pred start prvenstva zone Istok, Pirotsko jedinstvo juče u Beloj Palanci savladalo ekipu Rajko Mitić sa 3:0. Golove za Novomalce postigli su Mančić, Osmanović i Luka Filipović. A u petak je na terenu kraj Kasarne završen tradicionalni turnir u malom fudbalu Tanasko Rajić 2019. godine. Prvo mesto pripalo ekipi Stovarište Stojanović. Ekipa Stovarište građevinskog materijala Stojanović iz Pirota pobednik je tradicionalnog turnira u malom fudbalu Tanasko Rajić 2019. pošto je u finalu savladala ekipu Pekara Jerma sa 3:0. Treće mesto pripalo ekipi Half Time Pub iz Pirota, pošto je posle boljeg izvođenja penala savladala ekipu Wintersport iz Niša. Proglašeni su i najbolji pojedinci, a nagrade im je uručila mlada reprezentativka Srbije u fudbalu Anastasija Ćirić. Najbolji igrač turnira je Bojan Kostić, a najbolji strelac Nikola Stanković, obojica iz pobedničke ekipe, dok je za najboljeg golmana proglašen Vojislav Ilić iz ekipe Pekara Jerma. Turnir je ove godine opravdao očekivanja, izazvao je veliko interesovanje. Tokom 11 takmičarskih večeri, utakmicama je prisustvovalo više od 15.000 gledalaca. Ljubitelji malog fudbala uživali su u sjajnim utakmicama, a organizatori su se potrudili da svi budu zadovoljni. Na finalnoj večeri, Apartmani Pirot, kao sponzori turnira, nagradili su najsrećniji na tomboli vaučerom za letovanje u Grčkoj. Treba reći da je u konkurenciji mlađih juniora prvo mesto pripalo ekipi Armada Security, a u konkurenciji starijih juniora ekipi Kafe Bar Odeon. Turnir su organizovali fudbalski klub i mesna zajednica Tanasko Rajić pod pokroviteljstvom grada Pirota. A subota 10. avgust u Pirotu bila je i u znaku raftinga na Nišavi, tradicionalnog spusta rekom Nišavom od Poljske Ržane do Golemog mosta. Sportski centar Pirot i ove letnje sezone organizovao je tradicionalni rafting na Nišavi. Učesnicima je na ruku išlo i tropsko vreme, idealno za kupanje. Organizator se potrudio da obezbedi sve neophodne rekvizite za održavanje ovog interesantnog spusta. Interesovanje Piroćanaca za ovakav vid rekreacije i zabave bilo je rekordno. Učestvovalo je njih 250. Sport centar ima tri prelepe manifestacije. Napolju, posle plivanja za Bogojavljinski krst, to nam je najmasovnija, najlepša manifestacija. Pre 40 godina ja bih i volio, ako ima neko saznanje, kad su prvi Piroćanci počeli da se spuštaju gume, ali mi smo jedini grad u Srbiji koji se spušta i ovo nije rafting klasično, ovo je spust niz 15 brzaka koliko smo mi bili. Spuštanje traktorskim i kamionskim gumama. Obnovili smo tradiciju pre 40-50 godina, ali ono što je najvažnije je da smo htjeli da skrenemo pažnju na ovu rekreativnu zonu, na Kej, koji je po meni jedan od najlepših u Srbiji. Start trke bio je kao i minuli godine nizvodno od Poljske Ržane. Tokom nepunih sat vremena vožnje učesnici trke uspešno su stigli do cilja. Moje ime je Nikola Petrović, učestvujem četvrti put. Utisci su odlični, lepo se porede vreme na polju, sve fenomenalno. Ja bih preporučio svakom da dođe. Da, preporučujem svakom da dođe. Moje ime je Tejana Deljković, učestvujem na raftingu, ovo mi je prvi put, ali veoma mi je bilo zabavno, bilo je malo
Bilo je i zabavno, ali negde i na brzacima strašno, ali smo mi to lako prešle. Pa, moje ime je Kristina Stanijev, meni je ova treća godina da se spuštam na raftingu. Zabavno je to, nekad je malo strašnije na brzacima, ali sve u svemu je zadovoljna sam kako sam prošla. Spas od velikih vrućina u Nišavi pronašli su i folklorci koji borave u Pirotu na Međunarodnom folklornom festivalu. Moram priznati da sam oduševljena Pirotom. Ovaj događaj je samo upotpunio sliku. Ja dolazim iz grada koji ima reku, ali nikad nam nije palo na pamet da organizujemo ništa slično. Što se tiče Pirota, posebno mi se dopadaju ljudi koji su neposredni i gostoljubivi. Druženje učesnika raftinga nastavljeno je na keju uz osveženje i tradicionalnu riblju čorbu. Prava letnja atmosfera, a ovom prilikom je direktor sportskog centra Nenad Đorđević najavio i nastavak projekta uređenja trim staza. Vi ste sami svedoci da i pre samog osnivanja sportskog centra i kada se osnovao sport centar, da smo mi praktično oteli ovaj deo keja od vodoprivrede. Za njih je kanal, reka Nišava kanal, za ovo je njih neka druga zona. Mi smo iskoristili zakon o sportu i napravili smo ovde trim staze. A samo da najavim da je u projektu Poštanaca se Pirot širi, mi smo imali taj projekat već pred 5 godina, samo zbog kapaciteta i od prekogranične saradnje koje smo radili nismo mogli da postignemo. Imamo cilj da nastavimo uređenje trim staza prema Sarlahu, onaj most kod Starog Buvljaka da iskoristimo da prebrodimo reku i napravimo još jednu rekreativnu zonu s ovom nizinskom varijantom da povežemo sa Sarlahom, sa brdskom varijantom. Eto, vidjeli ste šta se sve odigralo minulog vikenda i koji su to događaji obeležili, da kažemo, samo ovaj vikend, s obzirom da je ovo leto, kao i sva prethodna, u znaku brojnih i kreativnih programa Pirotskog kulturnog leta. Pratite naš program. Ukoliko nešto propustite u samom programu, možete vidjeti na našem sajtu www.tvpirot.rs. A mi vas pozivamo da i ujutru pratite u 8 časova naš jutarnji program. Hvala na pažnji i prijatno!